vrelo mudrosti. Veština biti srećan. Za sreću ima pravila, jer za pametnog nije sve slučajno. Napor može da pomogne sreći. Neki se zadovoljavaju time da dobroćudno stanu pred vrata boginje sreće i čekaju dok im se otvori. Drugi, već bolji, streme napred i služe se svojom pametnom odvažnošću da na krilima njene vrednosti i hrabrosti dostignu boginju i dobiju njenu milost. Ali, pravo misleći, nema drugoga puta osim puta vrline i opreznosti. Jer svako ima upravo toliko sreće i nesreće koliko uma i bezumlja. Usavršavaj se. Niko se nije savršen rodio. Čovjek se usavršava svakim danom u samom sebi i svom zanimanju, sve dok ne dostigne vrhunac svoga savršenstva, gde su sve sposobnosti potpune i sve dobre osobine razvijene. Ovo se poznaje po tome što ukus postane uzvišen, mišljenje razbistreno, sud zreo i volja čista. Ima ih koji nikada ne postignu usavršenje. Jednima uvek nešto nedostaje, drugi sazrevaju kasno. Usavršen čovek, mudar u svome govoru, vešt u svome radu, prima se u poverljivo društvo među pametne ljude. Šta više, ovi ga traže. Poznaj svoju glavnu sposobnost. Poznaj svoju nadarenost koja se najviše ispoljava. Nju onda vaspitavaj, a sve ostale samo potpomaži. Svako bi postao odlučan bar u nečemu kada bi doznao da je u tome jak. Posmatraj stoga ono svoje svojstvo koje preteže najviše i njemu posveti svu svoju pažnju. Kod jednih prevlađuje razum, kod drugih hrabrost. Ali najviše njih silom guši svoje prirodne darove. I tako ne stignu ni u čemu do nadmoćnosti. Ono što je u početku laskalo našoj strasti, otkrije se vremenom, ali kasno, kao varka. Razmišljaj, i to najviše o onom do čega ti je najviše stalo. Glupaci propadaju stoga što ne razmišljaju. Oni nikada ne vide na stvarima ni polovinu onoga što je tu, pa pošto se tako malo naprežu da ne mogu da poznaju ni svoju vlastitu korist ili štetu, to polažu veliku važnost na ono do čega im je malo, a malu na ono do čega im je mnogo stalo, prosuđujući uvek naopako. Mnogi ne gube razum stoga što ga i nemaju. Ima stvari koje se moraju sa svom duševnom snagom istraživati, a onda u dubini duše čuvati. Misli kao njih malo, a govori kao većina. Obmana se ne da razbiti time što hoćemo da plivamo uz vodu. Ovo nas, naprotiv, dovodi u opasnost. Jedini je Sokrat koji je to mogao. Za uvredu držati ako se neko razilazi u mišljenju, znači prezirati tuđe mišljenje. Brzo se množe oni koji se ljute i zbog pokuđenog predmeta i zbog onoga koji je taj predmet hvalio. Istinitost je samo za njih malo, a prevara je tako opšta kao da je svima zajednička. Mudraca ne možeš poznati po onom što govori na trgu, jer on tamo ne govori svojim glasom, već glasom opšte gluposti, makar on tu glupost poricao iz dubine svoje duše. Pametan se kloni da mu protivureči, isto kao što ni on drugima ne protivureči. Pa i onda kada je baš voljan da stavlja zamerke i da kudi, on je uzdržljiv u svojim izrazima. Mišljenje je slobodno i njemu se ne može i ne sme činiti nikakvo nasilje. Zato se razuman povlači u svetinju svoga ćutanja, pa ako se onda i upusti u razgovor, biva to samo u uskom kolu razboritih i onih koji pripadaju među njih malo. Ne uzrujavaj se nikada. Važan je znak mudrosti,
ostati uvek miran i nikada se ne naljutiti. To pokazuje potpunog čoveka s velikim srcem, jer sve veliko mučno je pokrenuti. Uzbuđenja su bolešljivi sokovi duše, pa ako ih ima u izobilju, razboli se mudrost. Zlo se popne do usta i izmakne i tako dovede čast u opasnost. Zato neka svako bude gospodar nad sobom i tako moćan da ni u najvećoj sreći ni u najvećoj nesreći ne pokaže slabosti uzbuđenja. Šta više, neka se drži tako da mu se čude kako se mogao uzvisiti iznad svega. Budi oštar kao sablja. Mrtvom lavu i zečevi grivu čupaju. Sa hrabrošću se ne da šaliti. Popustiš li prvome, onda moraš i drugom, pa tako do zadnjega. I da najzad pobediš, imaćeš istu muku koja ti je trebala u početku. A da si je imao odmah u početku, donela bi ti mnogo više koristi. Odvažnost razuma nadmašuje telesnu snagu. Ona treba da bude mač koji miruje u koricama mudrosti, spreman za svaku priliku. Ona je štit čoveka. Duševna slabost ponižava više nego telesna. Mnogi su imali odlične sposobnosti, ali pošto nisu imali srca, živeli su kao mrtvaci i skončaše zakopani u svom neradu. Brižna priroda nije nehotice sastavila u pčeli slast meda sa oštrinom žaoke. Telo ima i meso i kosti, pa tako i duh ne sme da bude sastavljen samo od slabe materije. Budi strpljiv. Ne biti nikada strastan znak je velikog srca sa bogatstvom strpljenja. Najpre treba da budemo gospodari sami nad sobom, pa ćemo onda lako postati gospodari nad drugima. Do središta prilike stiže se samo dugim vremenom. Pravi zaključci dovode se do zrelosti tek kad se o stvari mirno razmišlja i kad se dugo drže u tajnosti. Prut vremena počini više nego Herkulova gvozdena batina. Ne kažnjava Bog šibom, već vremenom. Mnogo smisla leži u rečima. Vreme i ja izaći ćemo na kraj i sa dvojicom. Sama sreća kruniše čekanje veličinom nagrade. Prilagodi se. Ne treba svima podjednako pokazivati svoj razum, a nikada upotrebljavati više snage nego je nužno. Neka se ne rasipa ništa ni od znanja, ni od stvaranja. Mudar sokolar ne pušta više sokolova nego što zahteva lov. Ne treba sve iznositi na videlo, jer mu se već sutradan niko neće diviti. Imajmo uvek nešto novo, čime ćemo osvetlati obraz. Jer ko svaki dan ima po nešto da otkrije, zadovoljava očekivanja i njegovim velikim sposobnostima nikada se ne zna granica. Odlučan čovek. Loše izvršavanje nije tako opasno kao neodlučnost. Tečnosti se manje kvare kad teku nego kad miruju. Ima ljudi koji su sasvim nesposobni da se odluče i kojima uvek treba podsticaj sa strane. Katkada ne potiče to kod njih iz oskudice moći za prosuđivanjem, koja je kod njih šta više i vrlo jaka, nego zbog toga što nemaju snage za delo. Pronaći teškoće svedočanstvo je oštroumlje, ali je još veće oštroumlje naći izlaz iz tih teškoća. Ima naprotiv drugih koje ne može ništa da dovede u zabunu, koji svojim znanjem obuhvataju sve i koji su odlučno karaktera. Ti su rođeni za najviše položaje, jer njihova otvorena glava vodi poslove napretku i olakšava uspeh. Oni su odmah sa svačim gotovi i odgovorivši jednom svetu, preostaje im vremena još i za drugi. Dobiju li od sreće samo kaparu, hvataju se poslova sa najvećom sigurnošću. Veština u preduzimanju. Budalaština bubne uvek s vratima u kuću, jer su sve lude drske.
Ista glupost koja ih spreči da se unapred pripreme, čini ih posle nehajnim prema porugama zbog neuspeha. Razuman se, naprotiv, upušta na delo sa velikom opreznošću. Njegove su uhode pažnja i opreznost. One mu prethode proučavajući da li bi se moglo ići bez opasnosti. Svaku drskost osuđuje razboritost na propast i ponekad ih pomiluje sreća. Gde postoji bojazan da je dno duboko, tu valja ići napred oprezno. Lukavstvo mora da bude prethodnica opreznosti, koja onda malo pomalo osvaja zemljište. Dan danas mnogi su bezdani u opštenju s ljudima. Na svakom se koraku mora spuštati olovo i meriti dubina. Veština živeti dugo. Veština živeti dugo nalazi se u dobrom življenju. Ima dvoje što brzo svršava sa životom. To je ludost i lakomislenost. Jedni ga gube jer nemaju razuma, a drugi jer nemaju volje da ga sačuvaju. Kao što je vrlina sama svoja nagrada, tako je i porok sam sebi kazna. Ko marljivo živi za porok, brzo skončava. A ko marljivo živi za vrlinu, ne umire nikako. Besprekornost duše prenosi se i na telo i život provođen lepo postaje dug ne samo ovoga, već i onoga sveta. Stvarnost i prividnost. Stvari ne vrede za ono šta su, već za ono za šta nam se predstavljaju. Malo ih je koji gledaju u unutrašnjost, a mnogo koji sude po spoljašnosti. Nije dovoljno imati pravo, naročito ne ako ne izgleda da ga imamo, iako je lukavstvo posredi. I kao protivnik budi pošten. Razuman čovek može da bude prisiljen da postane protivnik, ali ne da postane nepošten protivnik. Svak treba da radi kao onakav kakav jeste, a ne kao onakav za kakva bi hteli da ga naprave. Plemenita duša u borbi sa protivnicima zadobija odobravanje. Treba se boriti tako da pobedimo ne samo silom, nego i načinom borbe. Podla pobeda nije pobeda, već poraz. Uvek pobeđuje samo ono što je plemenito. Pošten čovek neće nikada upotrebiti zabranjeno oružje. To bi bio slučaj kada bi se u borbi sa bivšim prijateljem s kojim smo se zavadili i koga počinjemo mrziti, koristili poverenjem, koje nam je u svoje vreme poklonio. Jer se poklonjeno poverenje nikada ne sme upotrebiti za osvetu. Sve što samo miriše na izdaju, kalja pošteno ime. Svaki trag podlosti mora da izazove ogorčenje kod ljudi koji hoće da imaju pravo na poštovanje. Blagorodno srce i nevaljalstvo moraju biti daleko jedno od drugoga. Kad bi u svetu i nestalo plemenitosti, velikodušnosti i vernosti, i onda bi trebalo da se proslavimo time što bi se te vrline mogle naći još samo u našim grudima. Više pazi da ni jednom ne pogrešiš, nego da 100 puta pogodiš. Niko ne gleda u sunce kad sija, a svi gledaju kad je pomračeno. Kritika proste svetine neće ti računati ono što ti je uspelo, već ono gde si pogrešio. Slava koju si stekao i koju šire dobri ljudi neće nikada dopreti dotle dokle će dopreti glas kojim te ogovaraju zli jezici. Za mnoge nije svet znao pre dok nisu pogrešili. Sva dela jednog čoveka, uzevši ih zajedno, nisu dovoljna da izbrišu jednu jedinu i malu grešku. Neka se dakle niko ne vara i neka svako zna da mu zluradi ljudi neće računati ništa od svega onoga što je učinio dobro, a hoće dobro zapamtiti sve što je makar ikad učinio rđavo.